U poslednjih mesec dana u pet akcija dobrovoljnog davanja krvi u Pirotu prikupljeno je oko 200 jedinica krvi, kaže dr. Dragan Virijević iz Zavoda za transfuziju krvi iz Niša. Navodi da su osim u prostorijama Crvenog krsta organizovane i dve akcije u kompaniji Tigar Tires. Što se tiče drugih opština, da kažem, u ovom okrugu, takođe davala, što je, da kažemo, iznad nekog proseka u našoj zemlji, odnosno procentualno negde oko 4% ili iznad 4%. To je neki cilj, da kažemo, nacionalni, da taj procenat bude 4% ili više, kako bi se zadovoljile potrebe zdravstvenih ustanova za krvnim produktima i kako praktično ne bi bilo zastoja prilikom izvođenja nekih operativnih procedura, planiranja operativnih programa i tako dalje. Nažalost, to nije situacija u celoj Srbiji, nije takva. Postoje mesta gde je taj procenat znatno niži, ali konkretno Pirot Pirot je za svaku pohvalu što se toga tiče za sada. Imunizacija protiv virusa korona nije prepreka za davaoce. Krv mogu donirati posle kompletnog procesa vakcinacije. Oni koji su primili Sputnik V ili AstraZeneca vakcinu, koje su takozvane žive vakcine, kaže Virijević, krv mogu ponovo dati 14 dana posle završetka kompletnog procesa imunizacije. Sa davanjem krvi mogu nastaviti i oni koji su bili zaraženi COVID-19. Kada to mogu, posle preležane bolesti, zavisi od težine kliničke slike koju su imali. Oni koji su, da kažemo, imali lakšu kliničku sliku, odnosno prošli bez zapaljenja pluća, recimo, bili na kućnom lečenju, neophodno je da prođe minimum 28 dana nakon izlaska iz izolacije. S druge strane, ljudi sa malo težim oblikom bolesti, recimo sa nekim nekomplikovanim zapaljenjem pluća, trebalo bi da sačekaju 3 meseca posle izlečenja. Neke već ozbiljnije komplikacije, pošto, nažalost, infekcija COVID-19 može da ostavi posledice i po srčanu funkciju i neke trajne promene, da kažemo, na respiratornom sistemu. To je već stvar o kojoj naknadno odlučujemo i gde je potrebno možda i više vremena da prođe do narednog davanja krvi. Zalihe krvi su, dodaje, trenutno stabilne, ali napominje, potreba za jedinicama krvi je uvek nepredvidiva. Pred praznike je, kaže dr. Virijević, poželjno prikupiti što više jedinica.